Gošća 86. izdanja emisije Svoj na svome sa Nenadom Milenkovićem je glumica Miljana Kravić. Talentovana umetnica koja je u svojoj karijeri odigrala 20-ak glumačkih rola od TV serija Jelena, Greh njene majke i Vojna akademija, pa do filmova Munje i Rat uživo, stalni angažman ima u pozorištu Kikindi, pa nam je objasnila na početku razgovora kako podnosi česta putovanja iz rodnog Beograda na sever Banata. Pričali smo zatim i o ulogama po kojima je prepoznaju, o druženju sa legendarnim Batom Živojinovićem, braku i njeno dvoje dece, ali i o čuvenoj glumačkoj sujeti. Dočekala nas je u Akademiji 28 u Beogradu, gde je odigrala prvu ulogu, studirala glumu i gde se osjeća kao svoj na svome. Naše prve predstave su se održavale upravo ovde na ovoj sceni, scena Đura Sala i kako se zvala, i ovaj, danas se zove, ovaj, u Akademiji 28, i tu sam igrala Vilenjaka u Tolkienovom Hobitu. I tako da je to negde, prvo što sam uletela u taj neki magični svet koji sam znala iz knjiga, a sad sam ovaj bila i deo njega. I bila je za mene zaista velika stvar. Ja sam bila jedan od najmlađih učesnika u toj predstavi. Uglavnom su tu bili srednjoškolci. I zaista uživala sam i nekako sam svaki put kad izađemo na scenu, ja sam bila bliže tome da znam da je zaista to moje buduće zanimanje. U to vreme me je takođe zanimala dramaturgija, tako da sam negde još uvek vagala između pisanja i glume. Što donekle ima veze jedno s drugim i može. I još uvek, ja mislim, nije kasno da počnem malo da se bavim i tim drugim zanimanjem. 98. godine, imala sam neki 17,5 godina, ja sam došla takođe u ovu zgradu da konkurišem na Akademije umetnosti, koja se tada zvala Akademija umetnosti Braća Karić, sadašnja Akademija umetnosti Beograd, kod profesora Petra Banićevića. On me je primio i zapravo ovde su nam bili prvi časovi. Dobar deo nastave smo imali upravo na ovom mestu. Sećam se te neke svoje uzbuđenosti, treme i kako sam, dok sam čekala neki svoj red, kako sam se motala tu po ovim hodnicima. Tako pamtim, tako razne plakate koji dan danas stoje za neke filmove, i to je bio plakat uramljen filma Spašavanje Redova Rajana. Tako se sećam, gledam u Meta Damona i Toma Hanksa i preslišavam se svoj tekst, onako. Odzvanja mi u glavi moja komedija koju sam spremala, Pela iz Le žene Sterije Popovića, i negde zato kad sam pomislila koje bi mesto bilo dobro za da ovako da se osetim kao domaćin, da kažemo, pomislila sam zaista na ovo mesto zato što je baš vezano za neke moje početke. Kasnije nisam igrala ovde kao profesionalna glumica, što naravno ne znači da neću, ali eto, ti baš prvi početci, te neke moje, čak i kad sam upisala fakultet, još uvek tinejdžerske godine, sam bila jako mlada, su negde ostavile veliki trag na mene i zaista sve se to nekako odigravalo ovde. Pa jesam, da, sam dosta mlada, znači posle treće godine srednje škole sam upisala akademiju. Nama Pera nije previše dozvoljavao da radimo kao studenti, znači za svaku ulogu morali smo da ga pitamo. Nekad kad bi to izašlo iz nekih okvira koje on smatrao dozvoljenih za nekog koji još uvek se, negde da kažemo, gradi kao ličnost i kao budući glumac, on je onda to znao da prosto to ne odobri, da kaže da se sa time ne slaže. Tako da nismo nešto previše radili, ali smo počinjali malo da raduckamo. Tako da sam ja negde još na prvoj godini dobila jednu prvu malu ulogu u Rodoljupcima kod Gorčina Stojanovića u Beogradskom dramskom. Kasnije sam igrala u KPGT-u u nekoliko predstava. I eto, prvi put posle toliko godina sam se opet vratila u predstavu KPGT-a prošle godine, u predstavu Tajna crne ruke. Tako posle zaista velike pauze. Kasnije sam igrala u Studentskom kulturnom centru, u njihovom teatru, a prvu veliku ulogu sam dobila u Narodnom pozorištu Kikinda, to je Eliza Doolittle u predstavi Pigmalion. To je zapravo
i bila, bio glavni povod da ja, koja sam rođena Beograđanka, koja sam ovdje i studirala i gde mi je cijela porodica i gde sam zaista, ceo život mi je nekako vezan za Beograd, da ja spakujem kofere i odem na duže u Kikindu. E, onda su se posle tamo nizale i druge uloge. Svakako jedna od jako značajnih je Magdalena u predstavi Kod večite slavine Momčila Nastasijevića. Jedna onako, moram da kažem, uloga koja je zapravo naša antika, ja bih to tako nazvala. Zaista vrlo, vrlo teška uloga, pritom uloga koja je negde namenjena mladoj glumici, jer ona po tekstu treba da ima 25 godina, ja sam čak imala i manje, 22. Ali često igraju starije glumice, baš zbog to, mislim, glumice koje su već prešle 30, baš zbog toga što je zaista potrebna neka zrelost određena i neko i životno iskustvo, a i iskustvo na sceni da bi se odigrala takva uloga. Znači, reč je i o incestu, i o ubistvima. Zaista sve ono što možete naći u jednoj grčkoj tragediji, samo smešteno u neki naš balkanski milje. A zašto niko da nisam pošao? Ja sam samo htjela da vidim da nije možda majka moja. Ne, molim vas. Ja neizostavno želim da znam zašto nikuda nisi pošao. Ja vama sigurno smetam. Vi ste zauzeti neki važni poslovima. To se oči, gospođice, lepše su neko važni poslovi. Ne možete mi vi smetati, naproti. Vi možete samo da mi učinite zadovoljstvo. Vi govorite po prestanički. Da, tako divnoj osobi kao što ste. Vi smeli ponuditi stolicu? O, naravno. Samo ne? Ne? Ne, za vas je presto. O, ma nema veze. Pa kad sam otišla, ja sam zaista, Eliza Doolittle za mene bila previše veliki izazov da bi ja mnogo razmišljala o tome. Bila sam jako mlada, kažem opet, i tek sam diplomirala i rekla sam to je moja uloga. Prosto, znala sam da sam to. Znala sam da sam ja Eliza, da ja to mogu da odigram, da je to velika uloga, da je teška, da je vrlo kompleksna, da je po meni jedna od najsloženijih ženskih uloga u celoj nekoj dramaturgiji svetskoj. Pritom jedna od velikih uloga i teških uloga za mladu glumicu. Jer obično su te složene uloge posle za neke žene u nekim srednjim godinama, čak starijim, a nekog ko zaista treba da bude mlad, a da opet i negde nosi jedan komad od koji je zaista veliki, koji lik koji prolazi kroz raznorazne transformacije, koji ima i u sebi i komičnih efekata i gde se dosta toga igra i na šarm, a opet s druge strane i jako puno nekih i dramskih monologa, da zaista tu treba dosta i truda i rada, ali sam znala da to meni leže i da će to meni nekako ići lako, baš zbog toga što negde uloga koja je negde kao da je pisana za mene, sad ovako malo neskromno kažem, ali zaista je to tako jako lepo prošlo i kod kritike i kod publike. Ali, bez obzira na to, teško je otići iz nekog rodnog grada, pogotovo ako je taj tvoj grad, grad u koji zapravo svi dolaze da bi u njemu pravili karijeru, da bi u njemu radili, a ti odeš iz njega. Tad stvarno nisam mnogo o tome razmišljala, možda i zato što nisam očekivala da ću ostati tako dugo. Evo, ja punih 14 godina sam ja tamo. Naravno, sve teže i teže kako sam ja starija. Ja imam porodicu, ja imam sada dva sina i sad kako sam onako udata žena sa dvoje male dece, to jeste teško. Recimo, ja trenutno radim u Kikindi u predstavi koju režira Miroslav Momčilović po njegovom tekstu Smrt čoveka na Balkanu. I još uvek smo u tim nekim prvim probama. Posle neka 4 dana provedena u Kikindi, stariji sin kaže mojoj majci, njegove baki, kaže ja osjećam miris karmina, mislim da dolazi moja mama. Shvatim da je mali sin isto jako tužan što me nema i tako. I prosto sve to jako teško podnosim. A sa druge strane, naravno da bih volela da osvajam ove scene beogradske. Tako da, negde željna sam toga i da pokažem i ovdje šta znam. Pa meni je to sad zaista lepo i slatko kad mi se desi da me neko prepozna i da mi kaže, jao, izvinite, vas pitam, jeste vi mlada Jelena? Pošto sam u seriji Jelena igrala zapravo taj lik koji Danica Maksimović nosi kroz celu seriju, a ja igram nju u tim nekim tinejdžerskim godinama. Meni je to jako lepo, pogotovo što me sada kao ženu sa dvoje dece prepoznaju, a tu sam igrala 17-godišnjakinju. I to mi je i slatko i raznežim se i lepo je, jer je publika tu vrlo iskrena. E sad, ono što je negativna stvar, što je to zaista bila prva kao neka sapunica telenovela naša domaća, posle se snimalo i drugih
koje su možda bile i lošije, ali se nekako odmah ta prva kao... Nekako su se svi pogledi ustremili upravo na tu prvu. I čak neke kolege koji su posle kasnije igrali u tim nekim drugim su tad govorili da nikad ne bi igrali u ovim. I baš su onako znali da budu vrlo i oštri i neprijatni. Ali ja ono što mogu da kažem da mislim da onaj ko nije gledao bar te epizode u kojima sam ja igrala i to što sam ja tu uradila, on može da kaže nešto negativno. Ko odgleda, uglavnom bi rekao, ej, čekaj, ti si ovdje uradila svoj posao onako kako treba, to je to, to je taj lik. Ne vide tu ništa što bi mogli da mi zamere. Ali ko nije gledao, ali to su prosto tako neki ljudi koji će verovatno da vam zamere nešto, a da to nisu ni vidjeli, nego veruju nekim predrasudama ili nekim pričama, rekla, kazala. Tako da njima se svakako ne može ugoditi. Da nije Jelena, bilo bi nešto drugo u pitanju. Da, pa dobro, tu stvari i pre Jelene bila serija Naša mala redakcija, gde sam imala jednu jako simpatičnu epizodu. Igrala sam Žanu Tasić, koja tu dolazi zapravo u novinsku agenciju, u tu našu malu redakciju, gde traje konkurs za novinara. Ona dolazi sa nekim ogromnim cegjerom u kome nosi kupaći kostim, jer ona u stvari misli da je krenula na neku audiciju za modela. I tu sam imala saradnju sa Goricom Popović, tu sam isto još uvijek bila student i jako je simpatično bila. Onako bila jedna baš onako kameo uloga, ali vrlo, vrlo simpatična i komična. Igrala sam u Šotrinim serijama U grehu njene majke, Služavku Bosiljku, koja je između ostalog služavka, ali tako zna i da tračari okolo, sa komšinicama, po penđerima. Pa onda igrala sam Slavku, isto jednu gospođicu koja je tako sklona intrigama u Ranjenom orlu. Igrala sam u seriji Urgentni centar, koja, ukoliko se nastavi, trebalo bi da taj moj lik se i dalje razvija. Doktorku Anu Pejović, ginekologa. Zanimljivo je što sam u tom trenutku ja bila u drugom stanju i to u 8. mjesecu trudnoće, pa su mi tako malo nekom fasciklom i nekim širokim mantilom prikrivali stomak. Prvo je bilo kao, ajde, možda bi baš bilo simpatično da mi se otvori kao taj mantil i da se vidi da sam trudna, kao to i ginekolog pa trudna je, još radi. A onda su svi razmišljali, a šta sad kad budemo snimali sljedeće epizode, ti se umeđu vremenu porodiš, morat ćemo ti pravimo stomak i da smišljamo neku priču, kao bolje da to sakrijemo. Tako da moje drugo dete se nekako sakrilo ispod tog mantila. Igrala sam u Ženama sa Dedinja jednu opasnu ženu koja je agent za nekretnine i koja onako baš zna šta hoće i da istera neku svoju volju. Zanimljivo je što je to u istoj seriji moj stariji sin, koji je tada imao nekih 7-8 mjeseci, igrao bebu Relju, bebu glavnih junaka. Pa jeste, imao neki specifičan smisao za humor i baš je bio onako, ajde da kažemo tako, ljudina. Baš onakav kako ga verovatno mnogi doživljavaju po nekim njegovim ulogama, zaista znao je mnogo i da se šali i da bude tako, nešto kaže, polu šali, polu ozbiljan, pa sad ti možeš da se kopkaš onako šta je on u stvari hteo da kaže, da li u stvari iza te neke šale stoji nešto drugo. Tako da je u tom nekom smislu, koliko god smo ga svi doživljavali kao jednog čoveka iz naroda, znao je on malo da bude i zagonetan. Veliki, veliki glumac koji je pre svega jedan jednostavan čovek i koji je znao da da pravi savjet mladom glumcu, koji je negde znao i da da savjet pre svega bar meni da budem strpljiva i da čekam i da te neke najbolje uloge, bar je on tako mislio, da me ne čekaju negde sa 20 godina, nego tek u neki malo zrelijim godinama i nadam se da je u pravu. On je mene negde i video kao filmsku glumicu, negde je mislio da sam zaista darovita za to, pogotovo što sam ja negde zaista mnogo više iskustva imam u pozorištu, ali je negde on mislio da treba da idem u tom pravcu. Izdavačka kuća Jugart vam predstavlja roman Eve Ras posle 5 godina pauze, Srbijo, ljubavi moja, u kome je, kaže, digla glas protiv diktature i diktatora. Knjigu Eve Ras, Srbijo, ljubavi moja, možete kupiti u knjižarama Lagune i Vulkana, ali i naručiti na kućnu adresu pozivom na telefon 064-11-55-699. Izdavačka kuća Jugart vam predstavlja roman Nenada Milenkovića Što ne govori se svima, sa 15 izabranih priča o najznačajnijim ličnostima naše javne scene.
Knjigu Nenada Milenkovića, Što ne govori se svima, možete kupiti u knjižarama Lagune i Vulkana, ali i naručiti na kućnu adresu pozivom na broj telefona 064 11 55 699. Pa ne, ne mislim. Zaista, u stvari ne mislim. Ja sam se čak možda u jednom trenutku i plašila da ću izgubiti, ali ne. Čak mislim da sam dobila sam neke emocije koje sam do sada možda morala da negde zamišljam kako bi to bilo, a sad ja to imam u sebi i to negde mogu i u nekim ulogama budući mislim da mogu mnogo toga više da dam nego da ja se recimo nisam ostvarila kao majka. Zaista, to verujem duboko u to i mislim da majčinstvo ne može nikad da ugrozi nečiju karijeru, nego da samo može da bude nešto što ispunjava neku osobu i da ta osoba posle može to negde dalje u svojoj karijeri da iskorišćava, da iz toga crpi neku dobru energiju. Tako da ne mislim, a i zaista dešavalo se da imam nekih pauza, a da nisam trudna, da nisam se tek porodila, te pauze ne meni, nego bilo kom glumcu, umetniku dođu. Jednostavno se desi iz ovih ili iz onih razloga. Meni je nekako jako lepo krenulo posle tih nekih prvih uloga u Kikindi. Ja sam posle prvih uloga u Kikindi, pa su bila gostovanja u SNP-u, ja sam dobila ulogu u Srpskom narodnom pozorištu u predstavi Tekelija, gde sam igrala sestru Save Tekelije pored Borisa Isakovića i to je bila praktično glavna ženska uloga i zaista posle tog gostovanja sam dobila, kad smo gostovali sa tom predstavom u Narodnom pozorištu, ja sam dobila ulogu u pozorištu Slavija. Znači, krenulo je tim nekim svojim prirodnim tokom. Krenule su razne ponude za neke filmove. Ja dan danas imam kući neka silna scenarija, ali se ti filmovi, nažalost, iz ovih ili iz onih razloga, najčešće su ono, da kažemo, neke pare u pitanju, nedostatak materijalnih sredstava i nisu se snimili. Možda sam se ja negde malo uljuljkala pa sam prestala sama da tražim, nego sam čekala da me pozovu, a to u stvari nije dobro. Danas se neki mladi ljudi su pametniji nego što smo mi bili u njihovim godinama, organizuju se sami, prave neke svoje sopstvene produkcije, predstave iza kojih niko ne stoji, ni jedna ustanova, ni jedna neka institucija zvanična, ni jedno pozorište. Ne, oni kreću sami, to je nekad i uz pomoć štapa i kanapa, ali se to ne vidi. I to je najbitnije da se to ne vidi da je to tako rađeno. Nego daju sve onako i srce i dušu tu ostave na sceni i to bude kako treba. A u mojoj generaciji smo se još uvek malo, da kažemo, plašili možda toga, a i možda smo i očekivali, s obzirom da sam se ja tako rano zaposlila i da sam postala član nekog pozorišta vrlo rano, nekako možda nisam imala ni potrebe za tim. E sad vidim da je to bila greška. I to je nešto zbog čega se kajem i šta mislim da, mada nije kasno, naravno se to promeni, ali prosto tu sam izgubila možda neko vreme. Ali što se tiče porodice, majčinstva, mislim da ne. Pogotovo što sam, recimo, ja sam neke predstave iz Kikinde igrala i to predstave u kojima iskačem po sceni, vrlo sam aktivna fizički, imam puno teksta, ja sam to igrala do 8. meseca trudnoći, tako da... Pa verovali ili ne, ne baš. Mislim to, ako neko ima ako ima neke, da kažemo, ne znam kako prosto to da nazovem, neku nepristojnu ponudu za vas, on se neće, ako je prosto takav čovek, za njega neće zaustaviti to što ste vi u braku ili što imate decu. Zaista, mislim. A ako nije, onda neće na taj način i da vas posmatra. Tako da, to nije moglo da me zaštiti od toga, sigurno. Mislim, od tih nekih ponuda, da kažem. Znači, zavisi prvo šta je u pitanju. Neko ima problem da se skine u donji veš, mislim. A nekome nije problem ništa. Po meni je najbitnije da glumac sam, glumac, glumica, sve jedno, da raščisti sa sobom da li mu je neprijatno da to radi ili ne. Jer se to jako na sceni vidi, pa i na filmu, ali na sceni pogotovo. Znači, to je kao da si pod skenerom kad izađeš na scenu i sve se vidi. I zaista, ako je nekom neprijatno, čak i ako kaže, ja ću to hoću da uradim, hoću sebi da dokažem, hoću svima da dokažem da ja to mogu. Ne, ne vredi ništa, jer se to vidi. Svi ćemo vidjeti da ti je neprijatno, da se glupo osjećaš, da to ne radiš iz nekih iskrenih razloga, nego da eto nekome nešto dokazuješ ili da se boriš za ulogu ili da se boriš da ostaviš dobar utisak kod reditelja ili kolega i onda bolje nemoj to da radiš. A ako se ti osjećaš prijatno u tome, slobodno to radi, nema veze. Ja lično mislim da je za mene bitno da ja imam neko opravdanje zašto
bih to uradila ili ne bih uradila. Znači, da mislim da ta uloga to zaslužuje, eto. I taj projekat u kome sam da to zaslužuje. Pa, recimo, kad sam radila Elizu Doolittle, ja sam se tada našla sam se sa mojim profesorom Perom Banićevićem i pričala sam s njim, pošto on za mene profesor Higgins, i ja sam još bila u osnovnoj školi kad sam njega Ivanu Žigon gledala. I tad sam imala jednu veliku dilemu, reditelj Tibor Vajda, koji je režirao predstavu Kikindi, koji mene izabrao na audiciji i koji mi je onako bio velika podrška što se tiče tog rada, što se tiče rada na toj predstavi, želeo je da Eliza ne bude vulgarna ni u jednom momentu, čak ni na samom početku, dok je, pošto manje više znamo svi priču My Fair Lady, svakome je poznata, ako ničega drugog, onda iz čuvenog filma s Audrey Hepburn, jednostavno da ona ne bude, jer ona neće posle moći postati takva dama kakva je, ako ona u sebi nema nešto fino i nešto nežno. Znači, ona jeste, ona nema manire, ona je bahata, ona je prosto se izražava, ali ona nije ni u jednom momentu, ne znam, ni vulgarna, ni... I prosto nekako nije dozvoljavao, ja sam rekla, ja mogu negdje neku psovku da ubacim. Ne, on meni to sve saseče. I ja sam tada, pošto su kolege drugačije smatrale, kolege glumci, su mislili da se onda neće dovoljno videti ta razlika između Elize koja je fina i Elize kakva je na početku. I svi su bili, jao, ma ubaciti ovo, ubaci ono. Ja sam na kraju rekla kao, ljudi, pa ja ne znam sad koga da slušam. Mlada sam glumica, tu treba da slušam reditelja. Ja negde isto sam jako verovala reditelju i onda sam rešila popričam sa Perom. I Pera se apsolutno složio sa rediteljem i rekao je, da, u pravu si, pogotovo što ako je on već izabrao tebe, on je u tebi video to nešto što zaista nosi Eliza od početka do kraja i što nosi i Audrey Hepburn od početka do kraja i što jeste nešto da je ispod te neke grube spoljašnosti na početku, da je ona zaista jedna fina devojka koja je negde zaslužila da živi u tom nekom otmenom svetu i da sama bude otmena i zato pusti, nemoj da ubacuješ na silu neke psovke, nemoj da dobiješ neke jeftine poene, jer publika će se svakako smejati tebi i prepoznaće neki šarm koji ne mora uvek da bude prvoloptaški humor i ne mora uvek da bude psovka i ne mora uvek da bude neka bahatost na sceni. Tako da sećam se njega kako me je tu podržao i onda mi je taj njegov monolog koji mi je tada održao, mnogo mi je značio. Pa osjećam je često, moram da priznam, nažalost. Pa svi smo mi sujetni, mislim, ja sam sujetna i svi smo mi, mislim, koliko se god trudili da ne budemo sujetni, ja, verovatno je to jedna od osobina koje bih volela da nemam. Ponekad sam, ja sam previše osetljiva onako, možda sam malo jedinica mažena, pažena, pa meni smeta i boli me to. I ponekad jedna od osobina koju isto poželim da nemam pored sujete, to je to, kao da ne budem toliko osetljiva, ali onda shvatim da se ne bih ni bavila ovim poslom da nisam osetljiva i da bi mi to zaista smetalo da ne budem osetljiva. A sujete da sam lišena, to bi bilo divno. Znači, to bi bilo divno da to nemam, da sam tako, ali imam je. Ali zaista ume da zaboli, ljudi umeju da budu jako neprijatni kad su u stvari opterećeni sobstvenom sujetom. U tom smislu, ajde, da raširimo to, pošto meni je iznenadilo. Stvarno? Žene prema ženama. Pa ne znam, ja čak nekako mislim da muškarci umeju da budu sujetniji ako im se nešto, čak i u najboljoj nameri, ako se nešto zameri, ako im se nešto kaže, aj, nemoj ovako, ajde onako, a onda je to kao, o Bože, kako si se usudila da mi daš savjet. Mislim, dok koleginice, ja bar nisam nešto imala mnogo problema sa sujetom koleginice. Vrlo, vrlo redko. Zapravo, ni jedan veći problem. Ali muška sujeta je znala da mi napravi probleme, eto, moram da priznam. Pa mislim da moram da budem definitivno malo borbenija, da mi je to dosta falilo i dosta mi je nedostajalo i da neku svoju ambiciju koju imam, da ne bude samo u snovima i u nekim planovima, nego da krenem da malo razvijam te planove i da ostvarujem. Također mislim da je krajnje vreme da se vratim u Beograd, to moram to tako da kažem, da negde počnem više ovde da radim, ne samo da čekam da radim u nekoj instituciji, znači u nekom pozorištu koje već postoji, nego da radim i na nekim svojim privatnim projektima, da se vratim tom svom nedovoljno razvijenom talentu, govorim o pisanju.
Eto, to su neki planovi. Takođe, ono što trenutno ovde igram i što, gde možete da me vidite trenutno na beogradskoj sceni, to je predstava Srpska lajka, gde igram jednu novinarku, novinarku koja se zove Violeta Droplja, i koja je tako, sve ono što novinarka ne bi trebalo da bude. Zanimljivo je da sam od nekih voditeljki zaista dobila komentar da ima takvih njihovih koleginica, da nisam uopšte preterala, mada ja zaista mislim da to jeste donekle iskarikirano, ili ipak je to jedna komedija u pitanju. Zaista, bila mi je velika čast da radim sa Nadom Blam i volim tu predstavu i volim eto što imam prilike da se posle dosta godina predstavim beogradskoj publici. I zaista je jako dobro prihvaćena ta moja uloga u toj predstavi, a naravno i sama predstava i svi glumci u njoj. Joj, ne znam, meni su, taj reality mi je ono jedno od najvećih počasti. ne znam prosto kako bi nazvala reality, ne znam šta o tome da kažem, a da već nije rečeno negativno, mislim, je mnogo ljudi govorilo o tome negativno, pa sad nešto, nemam ja šta mnogo pametnije da kažem na tu temu. Ali zaista ja sam, još dok reality nisu bili toliko, zapravo mislim da još čak ni Veliki brat nije došao kod nas, radila sam i jedan rad na temu realitija, gde sam kod profesorke Divne Vuksanović na predmetu Estetika 20. veka govorila sam o Bodrijaru i o simulahrumu i simulacijama, i tu sam zapravo kroz to provlačila reality program. Najpre sam govorila o tim nekim reality programima u Americi, jel tad to zaista još uvijek nije došlo kod nas, ali mi je tad zaista delovalo kao prosto, ma nema šanse da to dođe kod nas jednog dana, bar u takvoj meri, ali evo, nažalost, došlo je. Mislim da je to zaista, zaista jedno veliko zlo i da nam to nije trebalo. Nažalost, puno, puno ljudi to gleda, čak i oni koji kažu da ne gledaju, uglavnom gledaju. Ja kažem, iako ne gledam, niti imam vremena, nemam vremena da gledam čak neke stvari koje me zanimaju, a kamoli to. Opet, ne znam, odete na internet, vama iskuči neka vest, stanete na trafiku da kupite flašicu sa vodom, vas bombarduju sa naslovnih strana te raznorazne reality zvezde i ne možete da ne znate ko su ti ljudi, ili bar da niste čuli za sve te ljude. Mislim da to, ne želim da osuđujem neke ljude koji su ušli u to iz ovih ili iz onih razloga, ali nikome to po meni nije trebalo. I mislim da im nije donelo ništa dobro. Zaista. Svi su stavljeni u neki negativan kontekst posle toga. Čak i oni ljudi koji zaista nemaju u sebi ništa negativno i koji se tu čak, malo je takvih, ali ima i onih koji se tu nisu obrukali. Ali su se opet samim tim što su tu u tom društvu, oni su se negde kompromitovali.